Ljudi, prijemo video, posjetite moj streaming kanal, subscribe-ujte se tamo, kad izađe ovaj video, kreće stream tamo na ovom kanalu, tako da svih držav subscribe-ujte, zapratite me i subscribe-ujte se i na moj ovaj kanal, idemo lagano 1590 subscribera, tako da hvala vam puno, a danas radimo ponovno ocenjivanje kanala i krećemo ćemo odmah u video, znači nešto da duljim puno, jer pošto mi se malo live-a, a treba da snimim video za danas. Tako da idemo, prvi jeste Milan Bro. Brate moj, svaka čast, komentarišeš mi svaki video, tako da hvala ti puno, lajkiš mi svaki video. Ima 475 subscribera, pregledi su mu, pa može se reći, dobri za njegove subscribere. Vidimo ima kad je napravio kanal, 19. januara 2021. ima 10.000 pregleda, znači to je super. Jedino što ti kažem jeste da ne snimaš tako kratke videe, tako da dobio si jednu 8,5 od mene. Idemo dalje, sljedeći jeste Johnny Bro, tako da on je nekad u mojim klipovima, ali sam uzeo od njega, što sam sad ovo sad predstavio, ne znam nija. Šta je ovoga? Ne znam, nešto sam pricnuo. Nekad je u mojim klipovima komentariše, ali opet je tu kod mene na kanalu, tako da hvala brate moje puno. Mislim, ono, gledam njegove klipove kad izbaci, ima 32.000 pregleda za 1470 subscribera. Napravio je kanal 21. jula 2020. Tako da te vide, brate mu, jedna desetka za ovaj kanal, svaka čast. I zadnji jeste Basta koji snima i seške od kao baka prase, ovo ono. Snima ove neke Dragon Ball, neke sranje, ne znam nija šta je to. Evo, Brawl Stars. Ali vidi se da ovdje je Lamborghini, Urus, Sprint i vaja tako nešto. Tako da, brate, i ovo ti nije loše što snimaš, da ima samo konačni broj pregleda i da vidimo kad si napravio kanal. Kanal je napravljen 2015. godine, tako da nisi snimao 2015. godine, što je logično. Imaš 5712 pregleda, što uopšte nije loše. Tako da ljudi, ako vi želite budete u snimanju kanala, da napišite mi dole u komentarima ili vi preporučite nekoga koji želite. Jebem mu majku! Hvala vam puno, vidimo u sljedećem videu. Ćao!